Dobro jutro, Srbijo. Mi smo pribavili sve posljednje informacije i sada nastavljamo jutarnji program. U narednom minutu, odnosno u narednom satu, razgovaramo sa gospođom Danicom Grujičić, ministarkom zdravlja u Vlade Republike Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Evo, ovih dana kad je centralna vest smrt bebe u porodilištu u Mitrovici i poviške spekulacije o čemu se tu radi, svi saosećamo sa porodicom, mi želimo da se to istraži, niko nije protiv toga, ali smo protiv da se od toga pravi histerija, da se to realno sagleda. I ti pokušavaš da... Naravno, pre svega saučešće, naravno, porodici preminule bebe i majci. Nije lako, što se kaže, izdržati 9 meseci trudnoće. Kako su doktori govorili, sve je bilo u redu. Ona iz nekog razloga legla na patologiju trudnoće zato što je prenešena trudnoća bila. Mislim da je njen termin za porođaj bio 5. januar. Ona je došla u bolnicu 11. 12. je krenuo porođaj i završilo se tako kako se završilo. Ja sam uvek govorila da pri svakoj intervenciji postoji mogućnost komplikacije. Date nekome injekciju na način na koji dajete hiljadama drugih pacijenata, taj neko dobije glutealni apses. Znači dobije gnojnu kolekciju u zadu. Prema tome, iz banalne stvari može da se napravi komplikacija. Naravno da postoji dozvoljeni procenat komplikacija, a ponašanje lekara i ponašanje sestara zavisi dobrim delom i od domaćeg vaspitanja. A naravno da zavisi i od rukovodećeg kadra. Ne možete vi biti direktor ili načelnik i samo biti nemi posmatrač toga što se dešava. Vi morate reagovati na određene prijave pacijenata. Ja sam razgovarala sa direktorom bolnice i on mi je čovjek rekao da nikada nije imao ni jednu prijavu protiv kolege Maksimovića, da nikada nije imao problem sa njim. To je jedna verzija. S druge strane, evo sad se javlja i druga žena koja je doživjela, da kažem, akušinsko nasilje navodno od njega. I sad je to nešto što zaista treba da ispituje i tužilaštvo i naravno zdravstvene inspekcije, komora lekarska, tako da ćemo vidjeti da kako će se to na kraju završiti. Tačno, znači, utvrdi, postoji postupak. Ali unutrašnja stručna kontrola, neka akušerska mafija. Znate kako, svašta se priča. Vi danas imate situaciju da imate dosta i privatnih klinika na kojima možete da se porodite. Ako ne možete da nađete adekvatnog lekara ili ako nemate poverenja u državu. Činjenica je samo jedno, da se 99% porođaja završava zaista u državnim ustanovama. Postoji određeni procenat mortaliteta beba, ali to je pitanje i pravovremenih kontrola. Mada ja vidim u domovima zdravlja je to zaista dobro organizovano i možda treba zaista razmisliti, to je moja velika želja, da napravimo jednostavno prenatalni screening za sve trudnice, da se tačno na vreme konstatuje da li je došlo do nekakvog oštećenja ploda koji se možda ne vidi na ultrazvuku, ali postoje određene genetske promjene koje mogu vrlo rano da se verifikuju. Da se, evo sad smo krenuli sa postnatalnim screeningzima za različite vrste bolesti, za i mišićnu spinalnu atrofiju, za cističnu fibrozu, za hipotireozu, za određene metaboličke poremećaje. Trenutno kolege pedijatri su predložili da se u screening stavi i određeni genetski poremećaj nadbubrega. Sve što budemo mogli uradit ćemo. Imamo institucije koje su to u stanju da urade. Ja samo insistiram da to budu institucije iz zdravstvenog sistema, naravno, zbog zaštite podataka i svega ostalo. Tako da, najbolje je naravno prevencija, ali uz sav oprez, uz sve preventivne mere, uvek može nešto da se iskomplikuje. I tu je sada, kada sve ide glatko, svi smo veliki doktori, kada dođe do komplikacije, vi tu zapravo možete da razlikujete eksperta od onoga ko nije ekspert. Jer borba za pacijenta kad dođe do komplikacije, to je, vama dokazuje da ste dobar lekar. Ako tu borbu uspete da dobijete. Evo, pa i ako je ne dobijete, dužni ste da uradite sve. Bez panike, mirno. Ja ne mogu da znam tačno šta se dešavalo. Dali su izjave svi sudionici, odnosno oni koji su učestvovali i bili tog trenutka u porodilištu, oni koji su direktno u porođaju učestvovali. Dali su izjave načelnici odeljenja, kolege koji su primile pacijentkinju. Zdravstvena inspekcija će svoj zaključak dostaviti kada vidi njihove izjave. To treba da bude danas. A spoljašnji stručni nadzor je naložila Republička stručna komisija za ginekologiju i akušerstvo. I ono što ću ja zamoliti svoje kolege jeste da se napravi jedan kratak protokol za te najhitnije stvari, najurgentnije stvari, kada šta raditi.
To ginekolozi, akušeri, oni to sve znaju i nauče na specijalizacije, ali možda s vremena na vreme treba napraviti jedan kratkim crtama, ako se desi to uraditi to, ako se desi to uraditi to. Mislim da su dosta u prethodnom periodu Republičke stručne komisije bile razvlašćene. One su sastavljene zaista iz ljudi koji su vrh u svojoj struci i mislim da u nekom novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti oni apsolutno treba da imaju prioritet i njihova reč, iako je savjetodavna za ministra, na neki način treba da bude i obavezujuća. Ali evo, objavljeno je juče sad kao da je to rezultat obdukcije, šta je bilo, da to nije rezultat je dijete podleglo grubostima prilikom porođaja. To je otpusna neka lista. Šta to je otpusna lista sa Instituta za zdravstvenu zaštitu dece i omladine u Novom Sadu. Kolegi su vrlo korektno prvi deo liste napisali. Šta se desilo sa detetom? Prvo ti anamnestički podaci koji su mogli da dobiju, onda kako je dete primljeno, šta su oni uradili, koje su sve mere preduzeli i to je zaista korektno. I njihova otpusna lista je trebala da se završi, obzirom da definitivni obdukcioni nalaz zbog histopatoloških nalaza, mikroskopskih nalaza još uvek nije završen, trebala da se završi s time da je zahtevana sudska, odnosno bilo kakva obdukcija. Međutim, oni su na osnovu nekakvog obdukcionog nalaza koji ni ja nisam dobila, niko nije dobio još uvek, na osnovu samo tih makroskopskih, da tako kažem, prvog utiska, dali sebi za pravo da tumače razlog smrti. Možda su oni u pravu, ali mi to još uvek ne znamo i mislim da u perspektivi... To još nije potvrđeno. Tako je. Onaj zaključak koji na kraju treba da glasi šta je uzrok smrti donose ili sudski medicinari ili sudsko-medicinski odbori. Prema tome, eto, prosto sutra ta rečenica je prosto na neki način sporna, da tako kažem. Obzirom da definitivno obdukcije na nalaz nisu dobili ni oni, jer nije završen. Ja sam učer razgovarala sa direktorom sudske medicine u Novom Sadu i on je rekao mi nikada obdukcijne nalaze ne dajemo. I ja znam, to je praksa na svim sudskim medicinama, zato što danas sudska medicina nije samo obdukcija, nego i analiza tkiva. Prema tome... I ne znamo šta će prava tako analiza. Tako je, možda će oni biti u pravi, ali možda ne. Ne treba preuranjeno izlaziti ni sa kakvim saopštenjima, to je tako ili ovako. Ja verujem, oni su ljudi se zaista, dete je stiglo u jedan i nešto, oni su se 2-3 sata trudili zaista da to dete ožive, da uspostave sve funkcije kako je potrebno, nije uspelo, šta da se radi. Meni je zaista žao i te mlade žene, jeste to drugo dete, ali... kažem, 9 meseci ga je nosila, svi su joj rekli da je u redu, njena izjava je zaista potresna, ali ono što mi se ne dopada, to je da je sada počelo po mrežama opšte kritikovanje, možda nekada i neosnovano, svih ginekologa, svih akušera, pa čekajte, ne možemo tako. Ne možemo da su svi mafija. Šta to znači? Nismo svi isti, ja sam i juče rekla da mene uopšte mogu da pišu meni šta hoće, ja znam ko sam i možda me ne interesuje. Ali ljudi su osetljivi, pogotovo kada njihovi prijatelji nešto pročitaju, ljudi koji su van medicine. Znate, mreže su koliko su dobre zato što vam daju odličan i brz pristup naučnim nekim dostignućima i naučnim člancima, toliko su loše jer svako misli da može da svoju frustraciju izvaljuje na... I svako zna bolje od lekara, od stručnjaka. Tako je. Prema tome, sa tim se mora prestati, treba se sačekati definitivne nalaze obdukcije i treba pustiti organe ove države koji postoje da rade svoj posao. A ovako sada... svi su ginekolozi loši, akušarska mafija, svi uzimaju pare i tako dalje. Pa nije tačno. Nije tačno. Sa jedne strane, sada su javljaju se ženske osobe koje su imale ovakve ili onakve iskustva, ali opet se ispostavilo da žene mahom imaju pozitivne iskustva sa porođaja. Ja kao ženska osoba koja nije rađala, ali svakako planira, negde bih uvek otišla u državnu bolnicu. Pa naravno. Pretpostavljam da se negdje možda je meni to usađeno, pretpostavljam da se tamo mnogo brže može reagovati ako pođe po zlu, a opet ukoliko bi se porodilja opredelila za porođaj u privatnoj praksi, nije garant da će ona biti lišena ovakvog ponašanja. Naravno. Pa možda i jeste garant. Mislim, sad sve zavisi da li ide glatko porođaj ili postoje nekakve komplikacije. U krajnjem slučaju spoljašnji stručni nadzor, kolege koje će sasvim objektivno, bez poznavanja bilo kog od učesnika u samom porođaju, pogledati dokumentaciju, videti sve, oni će reći svoje mišljenje. Da li je sve postupano po pravilima, oni će imati u vidu CTG, ne umem ja da tumačim CTG, kakvi su bili tonovi ploda i tako dalje. Da li je došlo u jednom određenom trenutku do nekakvog poremećaja, da li je trebalo raditi carski rez ili nije trebalo. Ja zaista nisam ginekolog, ja sam neurohirurg, znam kada treba glavu da operišem, ali
I ne želim, prosto postoji zaista ogroman broj veoma, veoma stručnih ljudi u ovoj zemlji i nije potrebno da laici izlaze sa preuranjenim zaključcima šta je dovelo do smrti i da li je moglo da bude drugačije. Mi uvek želimo da nam svaka beba bude živa i zdrava, mi želimo da čuvamo i naše starije sugrađane, malo nas je, moramo čuvati bukvalno svakog čoveka. I evo, sa nestrpljenjem čekam sutrašnji dan, trebalo bi naša služba za statistiku da objavi koliko je rođeno i koliko je umrlo u prošloj godini. I eto, jedva čekam taj podatak, prosto zato što mi se čini da se ipak broj umrlih smanjio. Mm-hmm. Tako da ja se nadam da će u narednom periodu, uz sve one planove koje Ministarstvo zdravlja ima, a to je prvenstveno jačanje primarne zdravstvene zaštite mm-hmm. i rad na preventivnim pregledima, tih smrtnih slučajeva biti sve manje. Činjenica je da su naše intenzivne nege prepune, što znači da nama dolaze kritično bolesni pacijenti, da ne žele da idu kod lekara. Znači, mora se vratiti ta svest da moramo s vremena na vreme da se pregledamo, da ne možemo znati šta je u našem organizmu i da verujemo našem izabranom lekaru. I u krajnjem slučaju pravu informaciju oni će zaista dobiti od izabranog lekara. Doneta je odluka da najbliži srodnici, znači očevi, mogu da prisustvuju porođaju. Odavno mogu da prisustvuju, ali samo jedna napomena. Kakva je to odluka? Morate, pravo da vam kažem, ne znam ko je donio to odluku, možda za Sremsku Mitrovicu i tako dalje, ali to mora da bude odluka na nivou cele države. Što se tiče prisustva, prisustvo je moguće od ranije. Ne žele svi očevi da prisustuju, to je pod broj jedan. I drugo, vi morate imati odgovarajuće prostorne uslove. Recimo, jednog dana kad se vi udate i dobro, budete zatrudneli i hvala Bogu iznesete trudnoću i dođete na porođaj, vi, recimo, vaš suprug ne želi da tome prisustuje, eto, muškarci su malo osjetljiviji, da kažemo, od nas žena, i sada vi ste u porođajnoj sali u kojoj se porađaju još 3 žene i sad u toj istoj porođajnoj sali treba da bude muž jedne od njih. Mm-hmm. I ćete se neprijatno osjećati. Kao što bi se i ja neprijatno osjećao. To su nepoznati muškarci. To nije prirodno, znači, ali ako postoji posebna prostorija gde su ostale žene potpuno zaštićene, ne samo paravanima, mm-hmm. znate, moramo jako voditi računa o dostojanstvu pacijenta. Ja sam to uvek govorila, naši su pacijenti, recimo posebno pacijentkinje, često neurohiruške i traumatizovani ljudi, oni su često u komi. Vi morate njima pokriti grudi, vi njima, bez obzira što oni nisu svesni, jednostavno morate voditi računa o dostojanstvu pacijenta u svakom trenutku, posebno u toku porođaja. Prema tome, tamo gde postoje prostorni uslovi, zašto da ne? Naravno da je potrebno. I ja znam da se u masi porodilišta to dozvoljava, to je u krajnjem slučaju odluka i šefa ginekološke službe i direktora bolnice u kojoj se žena porađa. Ali potrebni su uslovi. Ne možete vi muškarca jednog uvesti u porođajnu salu gde su 2 ili 3 porodilje koje nikakve veze sa njim nemaju. Znači, moramo voditi o tome veoma računa i ja sam naravno zato da uvek sestra, majka, bilo ko od rodbine koji je značajna podrška porodilji, želi da je drži za ruku. Emotivno, naravno. Naravno, da bude tu prisutna. Ako su to osobe ženskog pola, naravno, sestra, drugarica, bilo ko želi da bude da joj pruži podršku, ali ako su tu osobe muškog pola, onda moramo voditi računa o dostojanstvu onih ostalih žena i moramo imati odgovarajuće prostorne uslove. Znači, za mene je najnormalnije da prisustvuje neko porođaju. Da li bi to sprečilo nekako, da kažem, nasilje ili ne? Prvo, ne dozvoljavam da se sada nasilje generalizuje i da svi pričaju o tome kako svi su uvređeni. To nije tačno. Kao što ste sami rekli, masa žena se porodila, ima najlepše utiske. Problem je kad dođe do komplikacije. I ono što ja prosto čak i među lekarima i... Naravno, vi pokušavate da spasete i majku i dete. Ja znam kako to izgleda. Kad e sad, se nešto da li je grubost rešenje u takvim situacijama? Naravno da nije. Naravno da nije. Možda treba šokirati ženu da se porodi. Ko zna, razni lekari imaju svoje metode. Reći će moje kolege ginekolozi i akušeri. Pojašnji stručni nadzor će reći da li je urađeno sve kako treba ili je trebalo možda ranije nekako reagovati. S druge strane... Pogotovo što ne postoji protokol kako se to radi. Znate kako je? Problem je što oni sami nisu trebalo. Ako već nisu dojavili direktoru šta se desilo te noći, ajde, bilo je kasno. Da, kar ujutru imaju jutarnji sastanak. Morali su oni napraviti odmah analizu toga šta se desilo.
Trebali su oni da zovnu tu ženu, da joj priđu, da joj kažu šta se desilo. Ona je već znala ujutru, u ranim jutarnim časovima da joj dete preminulo. S druge strane, trebalo je da oni naprave isti dan spoljašnji stručni nadzor, unutrašnji stručni nadzor, da odmah obaveste pokrajinski sekretarijat, ako ne, neće pokrajinski sekretarijat, ministarstvo zdravlja, da pošaljemo zdravstvenu inspekciju. Znači, tačno se zna šta treba uraditi. Ovako, kad pukne po mrežama i onda vi radite sve to, dobija se utisak kao da se nešto krije. A čim postoji sumnja da se nešto krije, onda to nije dobro. U svakom slučaju, 99% mojih kolega, odgovorno tvrdim, vrlo pošteno i odgovorno rade svoj posao i u primarnoj, i u sekundarnoj, i u tercijarnoj zdravstvenoj zaštiti. Država ima zadatak i već je puno uradila na tome da im stvori odgovarajuće uslove za život i za rad i da im stvori odgovarajuću opremu, da im nabavi odgovarajuću opremu, da oni zaista pacijenti budu sigurni. To je razlog što ćemo mi u narednom periodu, izašao je tender, mislim da li će sad, kad će krenuti određivanje ko će raditi i ko je dobio tender za 5 porodilišta koja zaista su u izuzetno lošem stanju, to su Kladovo, Majdanpek, Zaječar, Negotin i Bor. To ćemo srediti, ali odmah da kažem, sredstva kojima u ovom trenutku Ministarstvo zdravlja raspolaže su takva da će se dovesti u red, da toaleti budu kako treba, da sobe budu kako treba, da nigde ne prokišnjava, da nigde ne curi. Međutim, to su sve privremena rešenja. Mi moramo donositi, da kažem, i teške odluke u narednom periodu, da li nam je važna brzina ili nam je važan kvalitet ili je važno nešto što će trajati 100 godina. To su odluke koje ne može da donese sam ministar zdravlja, mora donositi u dogovoru i sa predsjednikom države i sa vladom. Evo, predsjednik Aleksandar Vučić najavio je velike promjene, skok Srbije u budućnosti. Dobar deo investicija, promjena bit će u zdravstvu. Evo, na rekonstrukcija izgradnja 4 klinička centra, promjena sa listama čekanja, rekonstrukcija porodilišta, projekat novog instituta za onkologiju što si ti najavila i pre dolaska. Dobro, ali bar urbanistički smo sad prema urbanističkom planu grada Beograda. Evo i moja zahvalnost zaista i Marku Stojičiću, glavnom urbanisti. Oni su zaista razumeli problem. Nama je opredeljeno mesto koje smo želeli. Tako da to će biti zaista preko puta Tiršove 2. Mi sada moramo projektovanje uskladiti sa njima zbog pasarela, zbog dece, jer kod naći se deca samo zračiti, a terapiju i sve ostalo primaće naravno da dečoj klinici kao i što treba da bude. Da, svakako ne smemo zaboraviti ni sve ono što je u okviru zdravstva urađeno u prethodnih nekoliko godina, ali evo poslednjim obraćanjem pre nekoliko dana predsednik je najavio niz novih ulaganja u samo zdravstvo. Šta biste prokomentarisali kao najznačajnije u odnosu na ono što je negde najslabije bilo? Uvek treba završiti prvo ono što je započeto. Znači, druga A faza je počela već, Kliničkog centra Srbije, druga B faza će početi vjerojatno do kraja godine i ja se nadam da do 27. godine da će sve službe koje su planirane biti preseljene u novu zgradu. Ide se na rekonstrukciju prve hiruške i druge hiruške klinike, one su zaista institucije, to su klinike za koje se vezuju i kardiovaskularna hirurgija u Srbiji i digestivna hirurgija, tako da samo neki njihovi delovi će preći, delovi će ostati. Neurohirurgija je već u toku. 3 sprata se sređuju. Ja se nadam da ćemo naći sredstva da sredimo i ostala 2, tako da budu zaista dvokrevetne sobe kao i u kliničkom centru. S druge strane, Klinički centar Vojvodina, ova zgrada koja se sada radi, do kraja ove godine bi trebala da bude gotova. Malo je produžen rok zato što smo morali nekako malo da preprojektujemo određeni broj sala, da to zaista bude u najsavremenijom duhu, jer ja znam koliko je važno hirurgu da bude u komfornoj sali koja ima sve ono što mu je neophodno za jedan komforan i dobar rad, pa i kad se desi komplikacija da može na ovak način da završi. Pokrenut je Klinički centar Kragujevca, odnosno nije pokrenut, završeno je projektovanje. Očekuje se, mislim da je dobijena i građevinska dozvola i mislim da negde u februaru, martu treba da bude raspisivanje tendera za izvođenje radova. Ja se nadam da do 2027. ta zgrada će biti napravljena nova i deo stare zgrade sigurno rekonstruisan. Pri tome moramo voditi računa da se zaista te zgrade koje su propale ruše i da se tu oko tih centara naprave i odgovarajući parkinzi. To je i planirano za Kragujevac. S druge strane, Niš jeste dobio jednu velelepnu zgradu,
ali veliki broj službi je ostao u starim zgradama. Ono što mi moramo pod hitno uraditi jeste upravo porodilište, jer oni imaju između 3,5 i 4 hiljade porođaja godišnje. Njima su zaista potrebni komforni uslovi. Ja moram da se vidim i sa predsjednicom vlade i sa predsjednikom, da se dogovorimo. Postoji varijanta da to brzo uradimo i da se u krajnjem slučaju donese onda jedna strateška odluka. Da li ćemo za te sve službe koje su ostale praviti pored ove nove zgrade jednu zaista novu zgradu i sve ih preseliti, ili ćemo rekonstruisati. Ja sam uvek za novo, 21. vek je 21. vek. Mnoge stare zgrade ne možete da rekonstruišete tako da u njih smestite pacijente i da oni imaju samo onaj komfor koji im je neophodan u 21. 22. veku, a mi već sada treba da pravimo zgrade za 23. vek. Znači, moramo da gledamo unapred kakvi će biti standardi 22. 23. veka. I zato je Regionalni institut za onkologiju i radiologiju izuzetno važan. Moramo uvesti potpuno nove tehnologije. Nuklearna medicina se razvija neverovatnom brzinom. Mi imamo prijatelja na istoku. Rusi su tu zaista otišli najdalje. Spremni su da nam pomognu da mi osvojimo te tehnologije, što mislim da će biti izuzetno značajno. S druge strane, u pregovorima smo sa Francuzima koji imaju najbolje, da tako kažem, organizovanu onkološku službu, zaista briljantnu, i od njih treba mnoge stvari pokupiti. Vi znate da je još za vreme Širaka bio napravljen detaljan plan Francuska protiv raka. Mi smo, i profesor Mate je ovdje i radio. Tako je, dolazio i profesor... Bože, izlete mi. Prethodni direktor Instituta za onkologiju i radiologiju je bio francuski đak i zaista je učinio puno da naši ljudi idu u Francuskoj da se usavršavaju. Eto, možda ćemo čak iskupirati. Čak i pacijenti su odlazili za te najistraši. To što se ovdje tako nije da, radio. S druge strane, javljaju se tu i drugi zainteresovani koji verovatno će možda učestvovati, možda ne. Kinezi su zainteresovani za građenje naših bolnica. Ono što je jako važno, ulaže se u Torlak. I što je bitno, znači sve te priče, kao što se pričalo, evo, malo čas smo govorili, kakve su sve priče kolale, pričalo se da je prodate, da je kupljen, da je ovakav, da će biti soliteri. Država razume da je Torlak od strateškog značaja za ovu zemlju. Mi uz odgovarajuće ulaganja, mnogi su ljudi došli tamo da rade, prešli su iz drugih ustanova, vratili su se oni koji su otišli u prethodnom periodu. Znači, svi shvataju da je to jedna institucija koja ima kapacitet i ono što je najvažnije, ima kadrove. I kad vi takvim kadrovima stvorite uslove za rad, onda je nebo granica i onda ćete vi moći da imate praktično sve svoje vakcine, ono na čemu ja insistiram, za nekoliko godina. Što je velika stvar i mislim što će potpuno staviti van snage sve ove antivakterske pokrete i sve te priče kako su vakcine opasne, kako ih ne treba davati. Imaćemo našu vakcinu, ako je neko proizveo tu vakcinu i dao svom detetu, pa šta hoćete, koju veću sigurnost. Evo, u ovoj predizbornoj kampanji mnogi objekti koji su bili od strateškog značaja u vreme korone, kao što je Batajnica, gde je moglo hiljade pacijenata da... Tako je, 980 kreveta. Da, recimo u infektivnom 100, 200, nije moglo više u tim najgorim vremenima. I sad, šta će biti sa tom zgradom? Profesor Đodić, ja se izvinjam. Da, ali šta će biti sa tom zgradom? Govori se da postoje neke ideje sa ovom Batajnicom. To isto mora da bude odluka vlade i odluka vrha države, iz prostog razloga što mislim da ne može samo Ministarstvo zdravlja da o tome odlučuje. Ima više ideja. Ono zbog čega je stala Batajnica, to su ti imovinski odnosi koji po mojim nekim poslednjim informacijama treba da budu do 10. februara rešeni i do tada mi treba da zaista donesemo odluku šta raditi. Mi nemamo praktično u Beogradu takozvanu bolnicu ili odeljenja za produženo bolničko lečenje. I vi imate situaciju da recimo ljudi koji bukvalno nemaju gde, u urgentnom centru vam leže ljudi po 6 meseci. To nije normalno i ne treba tako da bude. I jedan deo toga treba da bude produženo bolničko lečenje. Što se tiče palijativne nege, naravno da će jedan deo biti palijacija. Mislim da će posebno jedna kvalitetna palijacija, iako i sada postoji u Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije, ali na posebnom značaju dobiti kada se napravi novi institut. Ja se nadam da će i to biti negde, ako ne do 27. onda bar do 28. godine. S druge strane, moraju ljudi shvatiti da palijacija nije starački dom.
Vi možete smestiti pacijenta na jedno ograničeno vreme. Ne postoji zdravstveni fond koji može da vam plaća da neko nekoliko godina bude u bolnici. Naravno da ako zahteva lečenje, ako je tu potreban respirator, vi jednostavno nemate stiljubljiva ko. Ja se sećam kao student tog momka koji je ležao, ostao je bez disanja, imao je cerebralnu paralizu i ležao je 20 i nešto godina na infektivnoj klinici. Ja ga se sećam, mi smo ga kao studenti posećivali i eto, on je zaista jedan od primera koliko dobra nega može da znači i šta sve znači. E sada, s druge strane, mi tamo moramo imati veliki broj ovih, da kažem, zdravstvenih saradnika, psihologa, defektologa, logopeda. Mi, ne zaboravite, po master planu moramo preseliti Sveti Sava u neurološku kliniku, odnosno mora se napraviti jedna nova neurološka klinika. Sveti Sava bolnica treba da postane sastavni deo neurološke klinike. Ja moram da pohvalim tu ustanovu kada su u pitanju cerebrovaskularni inzulti, ubedljivo najveći broj i tromboliza i trombektomija rade oni i prosto je to pohvala da zaista zaslužuju da, kažem, postanu deo kliničkog centra. To će biti tek u nekoj fazi kada se završi druga B faza, znači posle 27. godine, ali to je plan koji zaista treba da ispoštujemo. S druge strane, treba mnoge zgrade porušiti. U ovom trenutku treba završiti Prokuplje. Novi Pazar se intenzivno gradi. Treba vidjeti šta sa Užicem. Vi kad pogledate popunjenost posteljnog fonda, je 50%, a niko neće da primi umirućeg pacijenta, pa ne može tako. Direktori moraju da shvate da svakog dana moraju da obiđu svoju ustanovu. Jedan dan kod velikih ustanova na jedno odeljenje, drugi dan na drugo odeljenje, da se vidi šta se dešava, jer ne možete vi da vratite nekoga koji je umirući pacijent zato što ima 89 godina i što je normalno, izvinite, možda mu samo treba dati antibiotik, možda ima urinarnu infekciju. Mora se prema starijim sugrađanima pogotovo potpuno promeniti odnos. Da ne kažem da je to stvar isto tako domaćeg vaspitanja, ja dan danas kad mi uđe neko stariji, ja ustanem. Jer sam naučena od malena da kad stariji uđe u kuću mora se ustane. Nemaju svi mlađi taj običaj. S druge strane, ophođenje prema pacijentima, pa morate se pacijentima obraćati na vi. Ne možete, vi koji imate recimo 30-ak godina, mom ocu koji ima 90, reći Mile, kako si Mile? Jednostavno nije primereno. Znači, to nekako malo domaće vaspitanje, možda bi roditelji morali na tome da porade, ako ne roditelji, onda zajednica. Ali s druge strane, vi u sred belog dana imate reality, neću da pričam, na kome možete sve ono čemu učite decu da ne treba da rade, to da vide. Znači, opet su mediji tu jako važni. I sad, šta će biti sa ovom najavljenom fabrikom vakcina koja je rađena na putu prema Surčinu? To je sa Kinezima jedan projekat. Jeste, sa Kinezima i Arapima. Ona je bila zamišljena da proizvodi veliku količinu anti-covid vakcina. To je bilo u sred. Iskoristit će se, znate kako. Da, sad se najavljuju neke nove bolesti. Vidimo šta kaže Gates. A bolesni umovi će uvek nešto da smišljaju. Ja sam i, ako se sećaš, i u početku pandemije rekla da smatram da je virus veštački napravljen. Evo, sad se govori da će biti i strašniji još virusi nego što je korona. Red epidemije, red rata, to je izgleda naša budućnost. Ružna budućnost, ja se iskreno nadam da će ipak preovladati pametni umovi i da ovim bolesnim umovima kojima očito treba malo psihijatrijske pomoći neće dozvoliti da unište planetu. S jedne strane jesam za zaštitu životne sredine, ali sa druge strane nisam da se ni u tome preteruje. Nekako mi se čini da se sve politizuje i ne samo kod nas, u celom svetu. Ako govorite o životnoj sredini, zdravoj životnoj sredini, jedni ubiraju poene na jednu stranu, drugi ubiraju poene na drugu stranu. Ako govorite o bolestima, same izjave određenih veoma bogatih i moćnih ljudi da treba se svedemo na tu zlatnu milijardu, to su užasavajuće. Za mene kao lekara i za moje kolege koji smo ceo život posvetili tome da bolesnima pomognemo, da omogućimo da svaki građanin, svaki bolesnik živi što duže, što kvalitetnije, činjenica da neko razmišlja da uništi milijarde ljudi je prosto, ja zaista ne mogu da smatram da su ti ljudi normalni. Nešto im definitivno žestoko nedostaje. Prema tome, ja se iskreno nadam da i sada, čak i u ovo vreme rata, da postoje komunikacija između odgovarajućih obaveštajnih službi koji jednostavno neće dozvoliti da planeta ode dođavola. E sad, tačno je navedeno da će lista čekanja da se smanji, počeo sa radom softver u Beogradu, zakazivanje magnetne rezonance, treba da smanji
liste čekanja. Koliko se čeka? Vi ste govorili u prošlom... Pa ne, u prošlosti se čekali po 2 godine. Znate kako? Problem je bio u tome što ste vi na jednoj listi imali ljude koji zaista treba za 6 meseci da urade magnetnu rezonancu, ili im je potrebna kontrola, recimo treba na konzilijum da izađu, i onda treba magnetna rezonanca trbuha i karlica da se uradi pred konzilijum, naravno da ne bude staro. I da nije odluka, tako je. I imate ljude kojima treba ove nedelje uraditi magnetnu rezonancu jer su novi pacijenti. Oni su svi bili na istoj listi. I to se sve zakazivalo po svešćicama. Onda recimo korišćeni su za te naše kontrole termini hospitalizovanih pacijenata. Zato što prosto na drugi način nismo mogli da im zakažemo onda kada želimo da... I onda su otvarane istorije bolesti, to je išlo preko dnevne bolnice i tako dalje. Ovim softverom se to praktično anulira, jer ako ne možete da uradite u kliničkom centru, recimo zauzeti su termini, postoje termini u Dragiše Mišović na Bežanijskoj kosi. Ja za recimo sada kao ministar, a sutra to treba da bude sektor za izvršenje u Ministarstvu zdravlja, imat ćemo mogućnost, ja sad mogu da vidim tačno ko je koliko uradio. I vi imate 2 magneta u Kliničkom centru Srbije, u Centru za magnetnu rezonancu, koja dnevno odrade 20 do 26 pregleda. Svaki dan. I ovi ostali 16 kad je super. Ajde, pa treba da uradite još bar 8. Ajde, bar još 4. Ima negde 12. Polako se povećava po kliničko-bolničkim centrima. Evo, ja mislim da će se od marta meseca uključiti i Zvezdara, koja je dobila magnetnu rezonancu. Leskovac već radi punom parom. Niš i Kragujevac sa ovim novim magnetima apsolutno su odmah počeli da radi, jer imaju i odgovarajući kadar i već su radili, i onda im nije nepoznato. Jako su važni tehničari koji rade na magnetnoj rezonanciji. Drugo, jasno je da ništa metalno ne smete da unesete. Tu postoji poseban način ponašanja kada ulazite u magnetnu rezonancu. Što se tiče Šapca, oni su još pod obukom i postoji još 6 magnetnih rezonanci. Mislim da je Užice počelo da radi, to ću još da proverim, jer oni su isto imali magnetnu rezonanciju i tamo gde ste već imali, onda je lakše i brže. Ali ja očekujem negde od maja meseca da se zajedno sa Vojvodinom u ceo taj sistem softverski uključi i svi ovi magnetne rezonance koje će biti do tada koje su instalirane i koje će početi da rade, a onda čim Skupština ratifikuje ovaj naš ugovor sa Svetskom bankom, ovaj novi kredit, mi nabavljamo još 10 magnetnih rezonanci i mislim da će to biti dovoljno. Pritom moramo znati da postoje neke magnetne rezonance koje više ne mogu da se, kako kažu anglosaksonci, updateuju. Znači, ne možete ih osavremeniti, morate ih zameniti. Treba da dobije novu magnetnu rezonancu Institut za majku i dete. Oni zaista sjajno rade. Tiršova će naravno dobiti u okviru sada izgradnje Tiršove 2. Treba da dobije verovatno bolnice. Sombor je velika bolnica, Zrenjanin je velika bolnica. Mislim da ima neku staru magnetnu rezonancu koja je došla iz Kliničkog centra Vojvodine. Subotica, mislim isto tako da državna bolnica ima staru magnetnu rezonancu. Znači, to su veliki gradovi koji trebaju u perspektivi jednog dana i Kikinda, zašto da ne, omogućiti ljudima, ali obavezno staviti sve pod kontrolu. Jer izvinite, ako neko može da uradi 20 pregleda, a vi uradite 10, pa u čemu je problem? Ja sam pitala iz jednog kliničko-bolničkog centra, neću sada reći, šta, zašto ne snimate pacijente između 9 i 11? Ne, pa snima, pa rekao, ja im pokažem. A koga ste snimili? Jer ja tačno imam imena, prezimena, sve. Jer ako je gužva u Beogradu... Ne, a šta radite između 9 i 11? A svi dolaze u Beograd. Naravno, i sada je, moram da ispričam jedan događaj koji se desio. Mene su molili za jednu pacijentkinju da se zakaže na prvoj hiruškoj i sad zovu ovi moji iz ministarstva. Kaže, ne smemo da vam zakažemo, ima neki softver, sve se vidi. Pa dobro, ali vidi se i da pacijent vidi se kitan, i protekcija. Vidi se i protekcija. Da. Tako da to je odlično, stare. Sad ćemo tako raditi sa skenerima. Čekaj, sad je teško biti ministarka, nema protekcije. Sve ide u softver. Znate kako, ako softver radi kako treba, nama neće trebati protekcija. Teško ministrima. Ne, ali neće vam trebati protekcija. To jeste cilj, da svako dobije onu dijagnostičku i onu terapijsku metodu koja mu treba. S druge strane, dosta toga se pomerilo napred. Off-label, taj pravilnik koji je, ja verujte mi, to smatram svojim najvećim uspehom, taj pravilnik koji smo izmenili, menjat ćemo mi i zakon o lekovima, ali mogućnost da pacijent, bez obzira na to zašto je registrovan lek, dobije lek za koji konzilijum smatra da je najbolji. U datom trenutku mislim da je to apsolutno, jer stalno su kukali, ja sam bila direktor Instituta za onkologiju, stalno je bilo to, pa ne možemo da damo leka, delovalo bi ovde i tako dalje. Pogotovo što su posebno u onkologiji doktori vrlo, vrlo striktni i zaista traže dokaz da će lek delovati. Ali evo, ti si obilazila
mnoge medicinske centre, u podrumu si nalazila najsavremeniju opremu koja nije stavljena u funkciju. Evo, Priboju, evo fali, te ne znam, nema ko da upotrebi, ne znam, neki ne znaju da uključe, svašta se tu dešavalo, čak da, je, da to zarđa u podrumu, a to, da je to neka humanitarna donacija, pomoć, ili je kupljeno, ne znamo ni šta je bilo. Iskreno, čemu, ja nisam taj, mnogo nailazila na to. Valjda će taj softver sve da uhvati. Hoće. I rengene. I jako je važno zato da morate imati kompletne resurse zdravstvenog sistema da biste mogli da planirate. Jer nije sve jedno da li je jedan aparat star 20 godina ili je star 2 godine. A neki put imate ambiciozne direktore koji vam traže, dobili su pre 2 godine, ajde sad opet novi. Ne kažem, ako je postoji veliki broj pacijenata, naravno da im treba nabaviti. Ali ono što na čemu moramo intenzivno raditi, to su ove ambulante po selima, to je primarna zdravstvena zaštita, to su domovi zdravlja. Lekari opšte prakse moraju za 10 godina potpuno drugim veštinama da vladaju i njihovi normativi apsolutno moraju da se smanje. Ako hoćemo skrininge uspešne, ako hoćemo preventivu uspešnu, ako hoćemo apsolutnu poverenje u medicinu zasnovano na dokazima. Sve ankete pokazuju da ipak naši građani najviše veruju svom lekaru opšte prakse, prema tome njega treba obučiti da uradi ultrazvuk, da tumači analize. S druge strane, znate kako, ljudi idu recimo po privatnim laboratorijama, hoću da izvadim krv. Vi dođete kod lekara, dođete sutra u 9. Pa ne, izvadite mu tada krv, postoje frižideri pa ne uradite tada. Ja razumem da ne možete za pojedinačnog pacijenta sve reagense otvarati i tako dalje, ali možete sačuvati krv pa uraditi analize sutradan. S druge strane, mi smo sada na nivo doma zdravlja mnoge analize pustili. Ranije je dom zdravlja bio ograničen samo na nekakve biohemijske analize, što je za mene stvarno bilo sumanuto. Sada nema potrebe da vi u sekundarnom zdravstvenom centru ponavljate analize, jer vi dobijete. S druge strane, kada bude ceo sistem u Srbiji umrežen u RIZIS, Republički integrisani zdravstveni informativni sistem, vi ćete moći za pacijenta koji je došao kod vas i koji je zakazan kod vas da vidite sve podatke. I da vas obradujem, svi ćete biti broj. Dobit ćete broj. Znači, bit ćemo je to čipovani, pospuno. Ne, imat ćete svoj zdravstveni broj zato da bi vaši podaci bili apsolutno zaštićeni. Vaš lekar opšte praktično znaće ko ste vi i specijalista koji vas leči. Do vaših podataka moći će naravno da dođu, govorimo o zdravstvenim podacima, i oni koji se bave naukom, i zdravstveni radnici, i statističari, kogod, ali neće znati vaše ime i prezime, neće znati vašu adresu, što mislim da je jako važno. Ali evo, mi smo ovdje često razgovarali da je Srbija u medicini demokratska zemlja, da svi obični ljudi mogu da dođu do najboljih lekara, da je recimo na zapadu to misleona imenica, da to mora da se pada, bi se stiglo do profesora. Ovde ljudi nešto što možda mu završi lekar, porodični lekar opšte prakse, on hoće da dođe do specijaliste, da mu, on gleda njega, kaže, piši mi uput, do, on je čuo na televiziji nekog profesora, hoće pravo i za grip da mu profesor da dijagnozu. Znate kako je, i po našem zakonu građanin ima pravo da izabere lekara primarne zdravstvene zaštite. Znači, to je izabrani, zato se zove izabrani lekar. No. On nema pravo, recimo, da bira ko će ga operisati na klinikama. Međutim, recimo dođe pacijent i hoće da ga ja operišem. Ja ću da ga operišem. Onda direktor kaže, ne može Dana, mora da operiše ovaj. I desi se komplikacija. Ja vam pričam realne stvari. I familija sad dođe kod direktora. Aha, a da je Dana operisala, to bi bilo, ili da je neko drugi, bilo ko. I tu je vrlo nezgodno. Naravno da direktor mora da bude taj da odredi koji je trenutak kada mlađim kolegama, ne samo direktor, nego i načelnik odeljenja, šta može da daje. I tu je velika uloga tog odnosa nas profesora, nas starijih specijalista koji učimo mlađe. Meni je, ja moram priznati, ja sam imala sreće sa mojim mlađima, znači nije im bilo važno ni vreme, ni vikend, ni praznik. Ako je trebalo da se dođe, da se uđe u salu, ako je trebalo da se asistira, ako je trebalo da se dobije jedan deo operacije da rade, oni su to radili. I kada je hirurgija u pitanju, posebno kada je hirurgija u pitanju, ali isto tako kada je anestezija i reanimatologija u pitanju, morate da budete potpuno posvećeni pacijentu ako hoćete da budete uspešni lekari. Ako hoćete u 2 sata da idete kući ili u 3 sata i već u 1 gledate koliko je vreme i ne interesuje vas šta rade vaše starije kolege u operacionoj sali, učite pa gledajte ako nemate šta da radite.
Ukoliko nemate potrebu da 2-3 puta u toku dana obiđete svoje pacijente, samo da bacite pogled. Ja znam koliko sam života spasila samo što sam infuziju uključila na vreme. Zato što sam bila tu. Moje mlađe kolege to isto rade. Znači, non stop su tu. Sestre su ekstremno važne. Izuzetno važne. Ne samo zbog nege. Ne zovu ih džaba sestre. Od sestre se očekuje empatija. Od sestre se očekuje da ga razume ako ga boli, ako mu nešto nije po volji. Ja kažem, moje su sestre na odeljenju zaista prave dame, način njihovog ophođenja sa pacijentima je perfektan i tako mora da bude. Odeljenje i uopšte moja klinika, ja gledam evo i ovu situaciju. Kad god se desi nešto vanredno, mi smo recimo uvek na jutarnjim sastancima to diskutovali. Svi posvađamo, imamo i različito mišljenje, ali onda sednemo, vidimo sve što je potrebno. Ja kažem, da li sam ja zaista imala toliko sreće u životu da sam radila ceo život na jednoj klinici koja je imala pravila ponašanja. I kada su moji stariji profesori bili u tu pitanju, kada su sada mi. O to pršti. Šta ti meni, ma šta ti meni. Ali, moramo da izađemo sa zajedničkim saopštenjem, znamo što treba da se kaže porodici pacijenta, znamo sada kako ćemo da lečimo pacijenta. Ako sam ja imala neku takvu komplikaciju, ja kažem kolegi, ej, uradi to i to, ja sam tako uradila, dobro je prošao pacijent. On kaže, ej, dobro, hvala što si mi rekla ili tako dalje. On meni kaže, ej, znaš šta, ja sam uradio tako, ja onda probam kako je on. Znači, nema sujete. Pacijent je najvažniji. Život pacijenta je najvažniji. To mora da bude u fokusu svih. Naravno da za jedan tako posvećen posao lekar mora bude plaćen. Zato on mora, svi moraju da budu plaćeni po školi koji su završeni. Mora da postoji razlika. Ali izvinite, ja nemam ništa od vaše škole ako ste vi za godinu dana uradili 4 operacije, a neko je uradio 444. Pa izvinite, ovaj mora da dobije veću platu. Mi moramo u narednom periodu, pustite sindikate, o tome razgovarati. Mi imamo sada situaciju da visoko obrazovani ljudi bez kojih mi ne možemo da radimo. Molekularni biolozi, psiholozi, medicinski fizičari, logopedi, defektolozi, ekonomisti, pa izvinite, molim vas, pa ja moram da imam ekonomistu koga mogu da platim u državnoj ustanovi. Jer, verujte mi, mi smo sada samo 5% krenuli na DRG. Zaradili ste ono što ste potrošili i onoliko koliko ste usluga dali. Perspektiva je 100% za 10 godina. Znači, zaista će se plaćati ono što je potrošeno i ono što je urađeno. Ne više paušal. Nema, paušal je jednostavno tekovina socijalizma. Mi smo sada u kapitalizmu, pa molim vas, moramo se tako i ponašati. S druge strane, koliko puta mi se dešavalo da gasim svetlo uveče po klinici. Ostane gori, nikome ne sme. Naši su pacijenti uglavnom spavaju noću i tako dalje. Logično je da bude negde na hodniku, ali jedno prigušeno svetlo da bi oni mogli da spavaju normalno. Moramo se odnositi prema kućama u kojima radimo kao da je to naša kuća. Onaj ko ne poštuje svoju kuću, verujte mi, u Americi ne može da nađe posao. Sasvim jasno. Na zahtev gledalaca moram iskoristiti vaše prisustvo, profesorko, da vas nešto pitam. Ovo nije prvi slučaj, već se jednom dogodilo. Jedna engleska državljanka je otputovala u Tursku na operaciju, sada već dobro poznatu, smanjenje želuca i nakon samo 2 dana je dobila otpusnu listu, avion ju je pozlilo i avion je prinudno morao da sleti na beogradski aerodrom Nikola Tesla. Da li možemo kratko da dobijemo od vas komentar po pitanju ovakvih zahvata i znamo kakav je vaš stav po pitanju estetskih korekcija, ali ovo kažu da je nešto drugo. Ne, to je verovatno je ona bila gojazna. Ja pretpostavljam da je ne, to... Ne, smanjivanje želuca je to. Pa da, ja mislim da je to bio razlog što je ono, verovatno da bi se smanjio apetit. Da, da. Ne mogu da, nisam upoznata sa celim slučajem, znam da je došla. Znam da su je kolege prihvatile na aerodromu u toj ambulanti koja tamo postoji, da su zvane našu hitnu pomoć. Gde je pacijentkinja otišla, mogu da vam javim, saznaću. Da, znači, ja mislim da je otišla u urgentni centar. Da, ne, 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 na Bežanijsku kosu. Pa evo, profesorku Zdravkoviću zvati da pitam šta je bilo. Porodica je, koliko sam ja shvatila, zadovoljna time što su radili naši lekari, kako su joj pomogli. Mnogi ljudi odlaze, da li u Tursku, da li negde gde su razne rizične operacije. Kažu da je operacija svakako složena, da je potrebno dobro da se pripremi i naravno da se uradi, da je visok stepen komplikacija, ali da je ovde ono što je bio problem da je ona prevremeno puštena kući bez adekvatne pripreme. Ne, mnogi su za lepotu spremni da žrtvuju život. Veruj, zaista ne znam šta je bila indikacija, ne znam, iskreno rečeno, ja sam uvek za to da čovjek polako smanjuje svoju telesnu težinu ako ima, da se obrati nutricionistima i mislim da, eto, takvi savjeti, u tom smislu trebaju te kontinuirane medicinske edukacije da budu usmerene prema lekarima opšte prakse. Da posavetuju pacijente šta da jedu, kako da jedu, koju fizičku aktivnost. I naravno fizička aktivnost. Ne, treba i psihijatar i za estetske operacije i za... Jer često
oni imaju neki problem sa sobom, a ne sa gojaznošću. Evo, ja gledam o detemo kolegije, što bi se reklo, ovaj, šta nju lepa devojka. Samo mi fali, ništa. Zašto bi joj trebala bilo kakva korekcija ili bilo što drugo, ali... Njoj je zabranjeno. Ne, pričali smo, da, meni zaštićena sam ovako kakva jesam. Ne smije ništa da... Yes. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju.